I pozdrav svima, dobrodošli u onaj klip, a danas radimo jedan video, sličan video iz prošle godine. A to je, gledamo recenziju ovih petardi koje sam nabavio, znači ovog puta je neka malo manja verzija, ali svakako ovde ima neke petarde koje sam bacao naravno prošle godine i preprošle i nakruše, ali ima neke koje nikad nisam bacao. I ovog puta, znači počnemo ovi koji nisam bacao. Znači prvo imamo Mephisto Mana Nju, znači ja kako to izgleda, čekaj ne znam da se vidi na ovoj kameri, inače meni se tamo nalazi. Da, to je znači to su neke nazve, vjerojatno bi bile neke jake, pošto po kutiji bi pretpostavio su jake, mada u knjizi se ne treba suditi po koricama, tako da ne znam, ne bih rekao da su baš nešto slabe, jer ima 20 komada, a ovo sam bacao prošle godine i kao što sami znate dok sam snimao, ono kad je odletalo u vazduh nije uvek pucalo, znači ono, zapravo ovo kad sam snimao mislim da nije puklo. I posle toga, posle snimanja nijedno mislim da nije to puklo. Onda imamo ovaj vulkan, znači to znate to je ono što prska, znači kao prskalice, znači samo ima ono zeleno, onda mini boom, ok, znači ovdje imamo, inače imamo 4 ovakve pakovanja, samo da se vidi, znači to je mislim da nisam snimao, ja sam snimao ove eksplozivne petarde, ove slabe, to su dajče petarde, inače, znači njih samo uzmete bacite, znači to su ne pucke, ima 200 komada ukupno ovako, pošto jedna ima po 50, jedno pakovanje po 50 komada, onda koje još nisam, dobro ove dve jesam, malo sam pogledao, ono nas. Uglavnom imamo neku petardu, zove se Grom, znači ovo je već zanimljivo. Ovo je, znači dinamitka kao što možete da vidite, znači ja sam nabavio samo jednu, jer je tamo u izlogu bila samo jedna petarda, inače kad smo već kod te prodavnice, pošto ja sam maloletan, ja imam 17 godina, ja sam morao da idem, znači ja sam išao s majkom tamo u tu prodavnicu, ovo inače, kažem iz razloga da ne bude da sam na neki ilegalan način došao do svega ovoga, znači ovo je sve 100% legalno, tako da ja sam, znači ovo inače neka iz Bugarske, ovo piše Sofija Bugarska, ne znam da možete pročitati ovde šta piše uopšte, pošto mi je kamera sranja. Ali da, ovo je znači neka baš jaka petarda, znači samo jedan minut, tako da to će ja puknuti, znači da budem snimao naravno. Onda ovo, Explosive V, znači to ja ne znam, ja se ne sećam da li sam ovo mi je nešto poznato. Znači, znam da sam negdje vidio, ali ne znam da li sam više kupio, ja se sećam da sam kupio one koje su imali onako okolo. Znači okolo su isto imala crvenu boju i nisu bilo baš oko debela, mislim vidite vi koliko debela, uzmite ovu dinamitku da uporedite, znači debljine. Tako da ono crveno to se sećam da sam bacao 100%, znači to isto vede je letalo u vazduh, kako se ja sećam, ali ovoga nisam baš siguran, znači poznato mi je, ali ne sećam se da li sam više bacao, znači i to sam nabavio samo jedan. Onda ovdje imamo, znači imam još jedno ovako pakove, znači imam te, kako se zovu, to su valjda, kako se zovu te, to su valjda te crne udovice, ja mislim, a ne one crne što sam bacao jedne godine. Ja mislim da, pa ne piše ime, ali svakako piše da je proizvedeno u Kini, to je bitno. Tako da imam neke iz Bugarske, znači neke iz Kine, mislim logično. Onda, od ovih koje nisam bacao imamo, na primjer, ovaj Magnum, znači to su, mislim, poslednje koje nisam bacao, znači Magnum sam, evo ovde lepo, ovde vidi moja kamera, znači, kako se zove, kojom snimamo, ajde prvo da otvorim da, ovo inače ima 12 komada i ne znam koje su, znači da su neke, ja pretpostavljam da su zapravo neke jače čim ih ima manje. Ja se iskreno ne sećam, ja mislim da nisam bacao, definitivno nisam, i ovo 100% nisam, znači to ćemo isto posle da otvorimo. Čaj da otvorim. Opa! Ovo nisam očekivao. Znate vi, znači imamo ove,
E sad, vi biste rekli da su to ne male što sam bacao prošle godine, što sam imao milion komada. Ali, ove petarde su zapravo dosta deblje i sad ću da vam dokažem. Znači ovako. Ovo su petarde od prošle godine. To su te male, slabe. I onda uporedite ovo. Znači, bukvalno ovo je duplo deblje. Ova. Ja stvarno nisam ovo nikad vidio, znači ovako, ovu vrstu petarde. Da, definitivno nikad nisam vidio, znači, ovo kako se zove, puca, znači vjerojatno puca jače, ima tih koliko, 12 komada, tako da eto, tu ću jedno da snimim za YouTube, znači, ovde definitivno ima, ovo nisam bacao 100%, onda je na redu ovaj Mephisto Mana, ovo 100% nisam bacao, mislim ni ovo nisam, eto sad sam vidio, nisam očekivao da će budu samo veća verzija ovih manjih, i vjerojatno jače, mislim 100% jače. Šta, opa! Vidite vi ovo, ovo neki mini dinamitke, ovo prvi put vidim, znači ovdje ima, nisu baš toliko debele, znači tanje su i unutra bre kao da su šuplje, znači bukvalno, ja ne znam, ovde, znači, kako se zove, evo uporedite, znači ovo je neka obična dinamitka, znači grom, inače ovo nikad nisam ni bacao taj grom, i generalno prvi put sam ga vidio tu kad sam išao da kupim, tako da eto, to sam teo da ispravim da vidim kako je, a ovo je, znači, evo, vidite, znači debljina, razlika, ova manja. Tako da to je nešto između dinamitke i obične petarde. Inače, to bi isto mogu da kažem i za ovu, realno. Mislim, ovo deblju verziju onih slabih. Tako da, eto, to je taj Manifesto. To jest, ne, Mephisto Mana nju, da. Manifesto. Dobro, ovde ne može tu uđe, brate, ovde ih ima, koliko ih ima, ima 20 komada. Ok, na redu je ovaj Pirat, dobro, to ja sam bacao, ja mislim svake godine sam taj Pirat bacao, znači to je, kako se zove, tu su one klasične, one male petarde, znači ovo je od prošle godine imam 10 tih komada, sam sačuvao, ajde vidimo sad, znači ovaj Pirat. Ok, ovo su one što sam bacao, mislim da su to prve petarde, one, znači ove žute, tu su baš slabe, znači one jednom samo pucaju, ono, te zelene, znači, eto, njih nisam 100 godina bacao, ali svakako one su baš slabe, znači, bukvalno mogu da uzem i sad ovde zapalim u kući, mislim, dobro, neću to naravno da radim, ali, ono, baš, to su najslabije petarde, zapravo nisu ove, su ove za bacanje. Ali da, Pirat, znači, eto, to zapravo ja sam bacao, tako da, eto, ja sam smatrao ove petarde slabim petardama, pa vidite sad, ovaj Pirat je zapravo još slabiji. I ovo je onda, naravno, ovo su dane deče, njih naravno najviše ima. Tako da, eto, budžet za ove petarde je bio duplo manji nego prošle godine, malte ne duplo manji. Ne vada, svakako kad budem sledeće godine mogu da idem sam, naravno, jer ću tad biti punoletan, neću morati sa majkom da idem i to, ja ću lepo moći, znači, ono, kupim 4 puta više od ovoga. Tako da, eto, ove godine ima, znači, manje pirotehnike, ali ima nekih koje do sada nisam bacao, tako da, eto, bit će ipak malo nekih varijacija. Naravno, ovo je ona mega petarda koju sam bacao prošle godine, to puca, znači, 210 puta u sekundi, znači, Explosive VE, to je Explosive 7, a ovo je Explosive V, to je 6. Na taj se ne sećam iskreno da sam bacao, tako da, to je bilo to što se tiče ove, kako se zove, zalihe, a u ovom videu inače nećemo baciti, znači to je to. Eto, u nekim od sledećih videa ćemo baciti ove, testirat ćemo sve ove, i trenutno sada se, znači, instalira jedna igrica koju ću vjerojatno sutra početi da snimam, tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!